obratno. Dobro jutro, dobar dan, već skoro, bliži nam se podne, mi i dalje trajamo, kao što znate, svakog radnog dana do kraja nedelje od 9 do 12, inače od 8 do 12, nekada od 7 do 12, sve smo kraći, ali smo sve bolji i bolji, mogu vam reći, da se tako odrazim i izrazim. Ovog jutra smo imali priliku da ugostimo Nemanju Pognjena, ali sada su nam u gostima dva mlada momka koji su, da kažem, budućnost muzičke scene, barem što se tiče nekog repa, hip-hopa i tih nekih stvari. Izabrani za Spotlightera godine, pobednici nacionalnog konkursa Serbia Creates i još mnogo toga. Ovog jutra Rosie i Dante sa nama. Dobro jutro, momci, dobro vam došli. Bolje nas našli. Dobro jutro. Je, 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 je. Što sam bacio Kevin Gates, to nisi vidio. Da, ja sam ispratio. Momci, već smo primetili da ste veseli, raspoloženi, a svako vas neću pitati kako ste, nadam se da ste zaista dobri. Top smo, hvala na pitanju. I on i ja smo... Vrh smo dok smo stigli na vrijeme, zato što... Da, da. Jel imate običaj taj da stignete malo? Ja volim da budem tačan. Da, da. Ali jedno što voliš, a drugo je... Da, drugo je mogućnost, drugo je da li smo da možeš naći parking, ali dobro, našli smo se tako da... Svet. Smo relativno vedri, s obzirom kako nije bilo ni gužva i ničega. Kad je parking lagano način, onda je sve lakše. Da, da, onda je sve lako, onda je ono sunčano i veselo. Bukvalno, znaš, hvala, pada kiša, ne, prijatelj. Veri mi, parkirao sam se. Što se odlačio psak, kao to mogao bude Snape napolju, bit će lepo. Nisam nešto pretjerano kao jutarnja osoba. Da, to sam htjela da vas pitam, pošto muzičari, jel ustajete ponekad tako rano? Ili vam je ovo kao ono, brate? Ne, ovo je... Kad nemam obaveze, nemam potrebe. Ne, baš je... Ali nemam problem da ustanem. Kao, jesi ti budiš na prvi alarm ili ono ga snuzuješ? Ne, ja na drugi, jesi problem na drugi. Ja prvi uvijek se nazovem kao, brate, još je prerano radiš sve ovo. Oste da vidite moj alarm kako što izgleda. Da, ona je ona sigurno, ono, 8, 5, 8, 6, 8, 12, 8, 5, 46, 5, 55, 6, 0, 0, 6, 15. Tu je 10 alarma, kamera ne može da vidi to, ali... Tu je više od 10 alarma. Ni vi ne možete vidjeti ovo publiko, ali ona je upravo imala 20 alarma. 24 alarma, znaš, za svaki sat po jedan. I onda radiš, mislim, bolje da odspane tih pola sata još. Ti vidiš njega ako ja ovako se ispravim? Ne, samo lagano, vidim ti kroz neku dlačicu tvoje ovaj... Onda je lepši. Stvarno, bolje da odspavam pola sata duže, nego da navijem od svakih 10 minuta da me budi alarm. Da, nemam pojma, ja imam dva alarma, ali uvek ih stavim na snuzi, onda kao da imaš 10 alarma, bukvalno. Eventualno ne treba ti toliko alarma. A šta sam na tebe pitao malo pre? Na koji se budim? Na prvi ili snuzuješ i ti kažeš imam dva alarma, ali uglavnom snuzujem. Pa da. Znači, ne budiš se ni na drugi. Ne, ja nisam fan tog. Te prve smene, tako da, mislim, moj posao od mene to ne zahteva. Ali dobro, nije toliko strašno, ovih 11 sati, ali ne, tako... Ne, ovo je okej. Okay. Jedino rano ustajanje koje imamo je gdje skoristimo doručak u hotelu. Da, e, to mora obaveza. Znaš li upatiš all inclusive kao ne ide na doručak, prijatelj, ustane da, pa se vraća da sam neki dan snimio za to. Ali ja to radim stvarno. Ustanem jedan mi rada se spameš malo. Ne, to je veliki problem. Ja generalno ne doručkujem, onda ne ustajem za to. Jedini problemi sa tim hotelima i ustajanjima su lečak autovi, iskreno. I to uvijek bude posle nastupa se iza bode i sve to. I onda sutradan moraš da izađeš kao u 10 ujutru, a ono, mrtav si, ono, izlaš kao... A došao si u pola 10. Kreten si. Da, stigao si u pola 10. I spavao si pola sata. Na check-out. Da, ne, tako da to je najpakleniji vezi. Kako traje ova emisija? E, traje dovoljno dugo da pokrijemo ovu temu. Jel ti sve vreme kao ideš tako? Majhe ti, kao nema sad, cijela emisija je... Ne, bude, odmori nekad. Viš kako da je respekt pravim ljudima, da, realno, povišnica za čovjeka. Kako tek na kraju sezone, evo, prvi si koji je ovo spomenuo, ne veraš? Evo, godinu dana je prošlo. Eto, znači vrijeme je opet pozdrav. To je to. A možemo malo da se postavimo i muzici, mislim imamo vreme. E to bi bilo dobro, ja bih volao najviše o tome pričamo, ali dobro smo se ubili tenziju. Da, ovo je malo naš za početak, prođe ono. Prvih 5 minuta, znate da niko nikad nije popio vodu. Stvarno. Niko, zato što prvih 5 minuta uzmo ovako. I onda je da vrati, i onda naš kao posle 5 minuta samo uzmo vodicu. A ko će to da obriše sad? Ovo je vodica, to je... Za parica. To je aktor. Parica. Koliko parica, toliko, da. Naravno, evo tu je, kažem, pričamo o muzici. Serbia Creates,
tako ste se, a ste se tako i upoznali ili ne? Ne, znamo se duže. Znamo zapravo, se mnogo duže, ali to je jedna od stvari koje on je mene prozivao na storiju pre. Stvarno? Da, ja sam njega prozivao. Ali dobro, da budem iskren, ja sam bio isto ono debil veći pre toga koliko četka godina. Šta si rekao za njega? Ko zna, rekao sam mu vratno što negativno. Ništa previše, ali bilo ono internet trolovanje. Dobro došli ti i ja smo bili ono troleri. Internet trolovanje. Znaš šta je bilo? Sjećam se jedne prilike. Kako se zvala ta marka? Ona je Extreme Intimo. Dobro. Si sjećaš da su imali neku kampanju za... Ko ti? Ne. Nešto je bilo za debele ljude ili nešto. Dobro. Ja sam nešto rentovao na storiju i ti si, brate, bio pozvano. Ko će da objasni u ovom Rosiju da kao to ne funkcionira? Ne, bilo je, baitovali su ljude za pare. Sadili su neke... Nebitno, prozvao si me, brate. Kao, koja god je tema bila. Da li je debela osoba ili mršava prozvao? Da, isprozivao si me. Ne, ne, za debele su imali skoro. Nešto drugo je bilo. Nešto je bilo da je mene udarilo na čast i moral. Kao, kako oni mogu tako da ljude za pare, bla, bla, bla. I ti si bio u fazonu. Bro, it's just marketing, brate. Ko će da objasni vam liku da je to samo promocija, bla, bla. Što bi rekao, ko vam je Gregor? E, ovo je samo posao, this is just business. Mrmrmrmrmr. Da, da. Kao mi prijatelju, pusti mi vrat. Evo, Serbia Creates. Da, to je jedna od stvari koja nas je sigurno povezala, mislim, van ono, generalno muzike i basivite i stvari koje već radimo. I prijatelje s kojima se družimo, Serbia Creates je stvarno... Naprimjer, evo ja sada sam ove godine, ja mislim kad si ti bio, prošle, preprošle? Prošle, pa prošle je bila pionirska godina, Srbije Krijedice nastao prošle godine i on je sad druga sezona. Ne znam, meni je ovo sada iz ove druge sezone. Loši nastavak. Jako lepo, imam baš brda nastupa i ono, baš sam imao prilike da se upoznam sa dosta ljudi iz različitih gradova. Jako je lepo što baš dosta... Cijele te strane biznisa zapravo oni skidaju teret sa tebe da se ti posvetiš muzici, nastupima i oni kažu ok, mi ćemo da radimo ovo, ovo, ovo i to stvarno znači, posebno u situacijama kao što je bilo ove godine gdje smo imali dosta nastupa, gdje je bilo dosta posla i jednostavno da imaš leđa kao što su oni, to je stvarno ogromna pomoć. Pa jesu kako ne da se pojavite na scenu i da izdominirate, date publici ono što ona želi, a da ne razmišljate zapravo šta morate da još da uradite pored toga. Pa to je san svakog artista, pretpostavljam, izvođača. Zato mnogo drugačije funkcioniše kod nas i inostranstva. To sam skoro pričao sa nekim izdavačke kuće i to. Koliko kod nas nemaš jedno za sve. Nego jedan management ti radi nastupe, drugi management ti... Ono, izbacuje muziku, treći ime, ono, studio, mislim, nema svako kao label, brate. Label je kod nas ti, nemaš, nije svaki label zapravo izdavačka kuća, ono, labeli su više firme preko kojih te, te neki biznis aspekt, ono, se vrši. Tako da, lepo je kad imaš nekog, ono, radi sve to, radi za tebe nešto, da. Pa znači, jedno fino, prijatno iskustvo, tako možemo to nazvati. Sigurno. Mislim, samo ono i ne samo što je ceo taj deo, kao kažem, posla prebačen na drugu osobu, nego je prebačen na drugu osobu u koju stvarno može da se veruje. Razumeš da nisu neki ljudi koji su tu isključivo zbog para, nego eventualno dosta od tih ljudi koji su u sklopu te organizacije mogu da nazovem svojim dobrim prijateljima. Samo ljudi koje vam verujem, imaš tamo ono žene koje u tebe ono brinu sa tebi kao da su ti majke, kao da su ti sestre. Zoka, Kevica, pozdrav za Zoku. Ali da... Da samo je jako je prirodno, uopšte nije, kao kažem, forsirano. Da. Nije strogo poslovno, nego prosto se povežete na višem i tako je najprijatnije raditi. U nekom dobrom odnosu, kad ste sa nekim, onda je sve mnogo jednostavnije i lakše, naravno. Nije strogo poslovno, ali je i strogo i poslovno. Da, miks, i strogo i poslovno. Da, šta mi je bilo najinteresantnije, šta je bilo najzahtevnije što se tiče samog, eto, event, odnosno celog događaja, odnosno takmičenja? Pa nije to nužno takmičenje, to je bilo konkurs. Pa mislim konkurs. Prijava, kad si izabran kao spotlighter, ti si jedan od... Ne znam tačno broj, ali u svakom tom žanru
bilo je, ne znam, hip-hopa, kratim pop. Pa mislim, od više vas izabera tako, da. I onda je naj... To je najteži deo. Najteži deo to. To je samo... U stvari, nije. Najteži deo posle toga je zapravo da ti radiš svoj posao onda, muziku. I da izbacaš dobru muziku. I da se pokazuješ na tim nastupima. Jer džaba tebi neko sredi nastup, brate, na Exitu ili gde god, ono, Coachella, da ti neko sredi ako ti dođeš i ono, ovakav si, mrtav si, nebitan si, neće te zvati sledeće godine. Mislim, poenta je da, ono, ova platforma tebi pruži priliku, a ti da iskoristiš, da zgrabiš. Da. Tako da, ovaj, nije samo dovoljno da ti, ono, prođeš na tom konkursu, da tvoju prijavu izaberu, nego, ono, dalje ide hustle tag. Jer mi prošle godine, ja sam prošle godine bio spotlighter i prvi i poslednji nastup u toj letnjoj sezoni, ja mislim da su stvarno bili ono progres koji sam prošao, zato što kapiraš, je sad moram malo se uozbiljimo, nije više hobi, idemo ono pevamo s ortacima, idemo ono odradimo nastup, posle toga kao after party, hotel, žurka, ovo ono, nego je ono, družba, družba, služba, služba, tako da. Da, mora to sve da se... Dobro, malo si odrastao u glavi, tako da se to i sa godinama i sa iskustvom. To je stvar iskustva, da. Ja mislim da to stvar iskustva. Da. Kako ste počeli, šta? Kako smo počeli? Počeli smo tako što mi je režija rekla da smo previše glasni i da brzo mora da bude malo tiše. Pa da možemo tamo da prvo poslušamo malo tiše od Rozije i vraćamo se brzo. Mi smo, vi ste, oni su, ako može režija samo opet malo tiše. Hvala, Dimitri. Super, malo tiše, Rozi, naslov pesme govori, ako nije problem, samo malo... Nismo znali kako da nazovemo tu pesmu drugačije. Ta pesma, ona nema neki kao... Mislim, malo tiše se pominje jednom u pesmi, tipa u Jao mama imaš ono... U refrenu, brate, 4 puta. I onda nismo znali šta je tačno najupečatljiviji deo pesme i to nam je bilo. Bilo nešto možda drugo u Ofticaju ili ne, samo to, malo tiše? Bilo je, meni je bilo draga jer je to prva reč u refrenu. Ja sam mislio kao refren će biti najzarazniji, ali brate, da se pesma zove draga, malo glupo je, ne znam. Ko Dragane. Draga, Dragane. Da. Da, kakav prelaz. Ali dobro, malo tiše, onako, baš je na mestu. Baš zvučno je. Meni je to možda najveća prekretnica u mojoj karijeri. Najbitniji projekat možda. Jel da? Pa imam osjećaj, mislim, prije toga sam imao ono Iza mene. To je prva pesma koja me ono progurala, koja je prešla milion, dva, blablabla. Ali ta pesma bi se svakako desila nekad. Da nije ta, desila bi se nekad. A Jao mama je... To je ono mitološko biće, jebote, koje su šanse ono da te cobi, brate, cima za pesmu, tako da to ni ne računam. A malo tiše je... Kako je ovo dobro rekao? Mitološko biće. Da. Ne, a malo tiše je projekat, ja godinu i po dana pre toga nisam izbacio ništa novo. Nego se je bilo ono neki reciklirani projekt i nisam imao spot, ono, novembra 2021. A ovo je bilo fazon 2023. Ono, april. Bio malo lazy ili nije bio ne, više nego, konkretno? Ne, nego sam previše brzo upao u industriju, u muziku. Mm-hmm. Malo me ono pojelo to sve i nisam znao šta tačno radim. Ono, krenuo sam pravi muziku koja se nužno ne sviđa meni toliko. Bilo baš onako klinačko, mislim, sad jedan je sam 18 godina, sam imao, šta sam ja znao, bre. I onda sam to 2022. imao ono period gde sam se kapirao u glavi. I onda kad sam tipa otkrio to garaž kao žanar mi ono odradili, znaš, nešto novo, drugačije. I baš je ono urodilo plodom, baš je organski. Mnogo mi je draga ta pesma baš. Eto, vidiš, Tjano, nisi više Lazy Rozi. Lazy Rozi. Lazy Rozi, da. Otkud, ti si tela pitaš nešto, izvini. Da, htela sam da pitam na početku kako ste uopšte došli na ideja da se bavite repom i tim poslom kojim se radite. I kada ste počeli uopšte? Pa, ja mislim da je to samo došlo spontano. Ja sam, na primjer, krenuo da radim kao producent. Još baš da, mislim, ja sam, da sad će za... Sad imam već 8 godina kako se bavim tim. Kao, generalno, sam počeo kao producent. I onda je samo izraslo u potrebu da radim nešto sa stvarima koje napravim, jer mi se nije sviđalo šta su drugi ljudi radili s tim stvarima. I onda sam samo, eto, tako krenuo, samo da bih... Ono, samo jer sam osjećao toliko potrebu kao ako ovi ljudi mogu da rade ovo, kao zašto ne bi mogao i ja posebno, jer imam osjećaj kao da bi znao mnogo bolje šta ja želim na stvarima koje ja radim. I onda jednostavno tako krenulo i
ne znam da li sam, eto, možda posle 3-4 godine tako produkcije krenuo da se bavim i snimanjem i pisanjem. I onda, eventualno, kada upoznaš, eto, na primer, dobru kolegu kao što je Rozi, kao što je Cobi, kao što su Šomi, kao što je dosta takvih ljudi. A nisam bio dobar. Da, nisam ti bio. Da, samo kada vidiš to sve možete napišati zajedno i to je onda samo prirodno da ostaneš u tome. Ja bilo na početku da kopite se repa, ti sam budi lepa, ne vidi se do boče. Evo imamo novog repera u studiju. Novi reper u studiju. Pa kada budu pitali u nekom intervju kako si krenuo se baviš muzikom, onda će kaži pa bila sam. Evo, došli mi je Rozi Dante kao i ja tu nešto. Inspirisali su me, ja pobro, sutradan napisano tekst. To je to. Kako kod pisanja, evo, cijel album, kako je zahtevno, kao jedna pesma, pa kao super, evo, cijel album odraditi? Ja nemam album, ja ne mogu da pričam o tome. Ja mogu, ja imam album, ja mogu da pričam o tome. Jeste prezahtevno, mislim, baš je ambiciozno. Posebno zato što ja pre toga sam imao samo manje projekte, manje singlove i to. I onda prvi put uzeti takvu stvar u svoje ruke i u svoje, ne samo tekstove, već i produkciju i miksove mastere što sam radio zapravo zajedno sa Šomijem, on mi je dosta pomogao, ali uzimanje dosta tog workloada, dosta tog procesa na sebe i istrajati u tome kroz koliko je to bilo, 2-3 godine rada na albumu. Ono, baš sam ponosan na to, samo zato što je toliko lična izjava, toliko ono, ličan statement o tome šta se meni dešavalo tada u životu. I onda, jeste jako teško, ali kao i sve teške stvari koje se rade tako na duži ono, vremenski period, jako je top kad se završi. Ono, osjetiš plod rada i stvarno budeš zahvalan zbog svog tog vremena uloženog. Da, zapravo, to je ono filozofsko pitanje onda kao, kuda idu ljudi, kuda ide vreme, jel to tako nastalo, to bilo? Evo ga, forum. Jel to tu ovo je dobro, da. Danas je... Kad si kreneš da pišeš? Da, kad će ovo kreneš? Možemo nešto zajedno. Ništa, već pišite ja prema. Ja ću reći, to ne može da mi bude omiljeno, jer je to mi Toško biće, jer ste me pozvali vas dvojica da snijemo, da zajedno, da pravimo. Da, da. Ali nešto drugo će možda da bude. Možemo tamo da poslušamo režija, vi se slažete naravno, pa normalno se slažete. Kuda ide vreme, vraćamo se brzo u studiju. Kuda ide vreme kada nisam sa tobom? Svaka čast, evo i mi ćemo imati mali aplauz. Da, odakle baš, da ovo je tako ide uz naslov albuma pa i pesma, evo ovo baš bilo planirano da bude? Nije bilo uopšte planirano da bude. Iskreno, ceo koncept albuma nekako je došao na kraju. Ono, više sam radio muziku i kako sam se bližio kraju albuma, to jest nisam se bližio, nego sam radio muziku do trenutka dok se nisam osjetio da to nije to, razumeš, da je već gotovo i da već sam krenuo da radim nešto drugo. I onda samo treba napraviti ono, neki dobar tajming i preseći i biti kao, ok, ova pesma koju sam sad uradio uopšte nema veze sa više tim ranijim stvarima. I onda kako sam završavao stvari i kako sam pričao sa različitim ljudima i šta oni misle o projektu i svemu, dosta njih je obožavala ovu pesmu, bila omiljena pesma i onda je bilo samo prirodno da, pošto ceo taj album nekako prezentuje to klinačko vreme nakon srednje, onaj početak faksa i sve to, i kad kreneš da se zezaš, da samo nekako ime albuma kao i pesma bude kuda ide vreme. Eto, tako prolazilo vreme meni u tom periodu, tako da nije ništa toliko ono duboko kao što bi neko pomislio, ali je sve lepo leglo na mesto, iskreno. Kako si nasmijao isto. A Nora i kao koleginica tamo isto. Ne, ja sam htjela da vidim da li mu je to ljubimac u albumu. Ne, meni... Sve su to moja deca. Ne, sve su moja deca. Ne bi mogao da biram, iskreno. E, sad. Sve ih podjednako volim. Ne, pa verovatno mi je ta pesma ili tipa Kada padne mrak, to je pesma koju ljudi obožavaju da slušaju live, da si nastupa, za tu su najglasniji, tako da možda mi je i ta, ali ne mogu da... Neka te dve ili od drugih osam. Da, da se neka naljuti.
Rozi, malo da popričamo sa tom, da ne bude naš kao... Ajde, da smo tebe da... Uvedit ću se, nemojte da... Ne, pokušamo da miksujem, viš kako ono, dajmo. Dobri ste. Pokušamo bratski, a ono ispade 50-50. Da, dobri ste. Da, reci mi, kako je ovo sad, posle nastupa na velikim festivalima, kakav je osjećaj biti na velikim festivalima, kako je... A šta sam komentarisao pre neki dan? Mislim, izvini što kao krenu se... Ovo je pitan nešto, ja kao njemu krenu pričam, ali nadovezam se na tvoju temu. Nadovezam se na tvoju temu. Da. Komentarišem, jesi vidio što je Travis Scott sad imao u Milanu, brate, 80.000 ljudi, ono što je došlo i kao svi skaču, ono, prijavili su zemljotres kao ljudi. Zemljotres. Pa mislim, ljudi su u Milanu mislili da je zemljotres zbog koncerta. Zamisli ti, čoveče, da si taj lik, brate. To je bilo baš cool. Zamisli da imaš nastup od 80.000 ljudi. Šta tebi drugo u životu pruža? 85.000 ljudi. Još gore, bre. Tipa, jer ja stvarno, ono, od kako sad sam imao nastup, jer nastupao sam stvarno, ono, bilo je... Ja bio sam sad na Arsenalu, ono, sa Cobijem na main stage-u. Arsenal je pokidali su. Baš, ono... Lud doživljaj, ne možeš to da objasniš, nemaš ništa drugo u životu oko regularnom dešavanjima. Da porediš sa time. I onda nekako sve porediš malo sa time, podsvesno. Tipa, znaš taj neki nivo sreće i ono uzbuđenja i to. Znaš, kapiram da... Brzo se razmaziš, da ti ja kažem. Da, ali ne mogu da kažem da razmaziš nego... Samo vidiš šta ima više od toga, ono. Vidiš šta možeš da budeš, ono. Baš je teško da ostaneš... Zahvalan. Da. Ne, zahvalan si i dalje, nego tipa ti sad kad jedeš sladoled, nije ti taj sladoled isto kao što ti je bio. Mislim, to nema čak ni veze samo s ovim. Meni McDonald's sad ima totalno drugačiji ukus nego kad sam imao ono 10 godina. Tad je to bilo ono... Ti jedeš Mac, ono privilegija, sad je fast food, kapiraš? I onda kada imaš tako neka dešavanja tih razmera, to može da bude, nije samo u muzici, mislim, to nekome može da bude kad ono, da, magistar, ono, završi nebitno, neko ono, diplomira i nakon toga mu je sve ono malo više crno-belo nego što je bilo šareno pre. To je ranije kada Spazmine dođe na Beorođak, kao šta sad? Nema da pošli. Ja, kad smo već kod tih nastupa, kako su ti utisci s tih nastupa? Eto i kod nas, a i posebno u regionu, kao što je Hrvatska. Pa meni svaki nastup baš priča za sebe i baš je ono lepo, lepo iskustvo. Ti si luda, ovo te pita samo ali treba da ide u Hrvatsku, pa čuje kako je tamo. Da, da. Gdje se ti kao će biti ja to skoro? Ja sam sad u Trogiru. Kad? Trećeg. E, pa ja petog dolazim u Hrvatsku. Ja sam tamo petog, isti, četvrtog. Ja, onda ništa. Ništa. Onda bit će prilike. Hoću da ostani 2-3 dana, da ti nastupe 2-3 dana. E, 2-3 dana, ono, bez trestanka kao, malo tiša na lup. Sad, Ozo, kakva je publika kod nas, a kakva je preko? Ja ne želim to da nekako... svalim kod nas i preko. Ne, zašto te pitam? Zato što generalno pevači kad nastupaju kod nas i kad idu preko, da, kažem, gastarbajteri ili kogod, slušaju malo drugačije pesme ili možda je vibe drugačiji, isto dobar, samo da je drugačija atmosfera. Ali to zavisi koja si ti vrsta muzičara, da li si ti... Mislim, da li imaš koncert ili si na nekom festivalu, jer sad ako je festival neke prirode, a ti si kao artist totalno drugačiji, naravno da nije to u smislu ljudi će malo možda čudno da reaguje. To je meni bilo u početku barem. Ali ne, ali tipa, jedan od najboljih nastupa koji sam imao je bio u Zagrebu, ono, na velikom dritu, to je bilo baš ludo. Dom sportova, ne znam, bile preko 2000 ljudi. I kao ono na utakmici, kad se deru navijače, takav neki ambijent. Ali onda opet imao sam sad, kažem, moj Arsenal je bio isto jedan od najboljih nastupa koji sam imao. U Bosni sam nastupao par puta. I lepo je, sve je iskustvo za sebe. Ali baš zato što zavisi negde nastupaš za 200-300 ljudi, negde nastupaš za 1000-2000, negde nastupaš na zatvorenom prostoru, negde na otvorenom, negde klub, negde bina. I stvarno je sve onako
individualno. Moram samo se nadovežem, kao postoje dve stvari koje ću kažem, a prva je da ne postoji toliko mi i oni, posebno tipa u našoj kao industriji, način na koji mi radimo stvari, jer mi ne snimamo na engleskom, mi snimamo i dalje na relativno srpsko-balkansko, ono šta već, i postoji samo, razumeš, ljudi koji te razumeju i ne razumeju. Ja sad mogu kažem kako je da me slušaju u Španiji. I u generaciji našoj je mnogo drugačije. Da, ali ono... Jer kad ono idem u Hrvatsku, ono, moji su u fazonu, koji deo ideš, pazi na tablice, bla bla. Ali kao klinci i ona naša generacija, nula predrasuda, čini mi se, da su svi baš ono... Pa ti kad pogledaš hrvatski billboard, ono najpopularnijih pesama koje se tamo slušaju, to je ono, imaš dosta srpske muzike. Ba, da, oni su baš otvoreni za nas. Nisu ljudi toliko, da, tamo oni su ono... baš otvoreni za nas i oni su baš i kod otvoreni nas ovdje. Ja sam bio na nastupima od Zapa Bazi, bili su i Grše, i Vojko V, i Z++, i Hilson. I uvijek je lepo videti umetnike ljudi, odatle, izvođače odatle. I eto, sad kad se već pričamo o Hrvatskoj, ono, također imam ja baš dosta prijatelja koji tamo snimaju i svi su toliko ono, supportive, svi žele ti pomogne da rade, svi žele da rade i to je baš nešto što me inspiriše u vezi njih, na primjer, evo sad kad već pričamo o njima i zato što... Iako im je muzička scena baš drugačija. Da, baš je drugačija od drugačije vrste muzike. Ali u svakom slučaju baš je lepo i uvek je lepo izaći, evo ja sad imam, ja nemam u Hrvatskoj, ja imam u... idem na Fresh Wave, to je drugog u Banja Luci i ne znam, za to sam iskreno baš uzbuđen, nikad nisam bio tamo ranije. Tako da, jeba čekam vidim kakvi su ljudi tamo. Je li imate trema i dalje kad se pojavite i izađete na binu? Pa... Ja to nisam nikad teo da zovem trema, to je uzbuđenje. Pozitivno uzbuđenje. A ne mi jasno da ljudi kažu pozitivna trema, ne, trema je negativna. Trema ti je ono, kao boli me stomak, ne, ja sam ono uzbuđen svaki put. Ne, bude lepo. Jesi u fazonu, ne kao šta mogu da sjebem ovaj put, nego šta mogu da... Ovaj put, svaki put nešto kao zezem. Ja mislim da je to kao trema, kao kako ću da kiksnem, bla bla bla, uzbuđenje, ono, kao šta ću sada da uradim interesantno. Ja se više ono nerviram nakon nastupa kad se setim, brate, u ovom delu da je trebalo da im kažem, ajde, digni tablice ili bla bla bla, nešto. Propustio sam priliku i to mi je pred svaki nastup, a kao gledam ono, u publiku kakva je, da li su ono interaktivni, bla bla bla, ajde na ovu pesmu ću ovo, i onda sam više se nerviram oko toga, kao da iskoristim sva, ceo potencijal svog nastupa, ne kako ću da pogrešim. Da ne bude postaje ja, a mama. Da, a to neće biti posle, bit će odmah sad, da znate, idemo na pesmu. Ovo je this guy, killing spree. Ja, mama, vraćamo se brzo, je, je. Triple kill. Da, ja, mama, naslov ovog, pa može se reći, monstruoznog hita. Monstruozni hit. Šta to znači? Dobro ili loše? Pa kako ne, znaš ti šta je monstruozno? A kako se, oni nisu vidjeli, ona je krenula ovako i kad si rekao ja, mama... Molim. Spremna je da ratuje, brate, ti se ne sviđa. Šta reci? Ne bi to što su momci tu, reci sada, stop. Reci sada, čujem. Dobro ili loše? Naravno, dobro. U tom nekom smislu monstruozno, kao veliko. Razumeš, veliki hit. U tom smislu, stvarno, jeste tako. Kad si dobio poziv, što ti kažeš, koji si ne odbija, kako je bilo u tom trenutku vezano za pesmu? Jel si računao da će biti Jao mama, koji hit? Ili si na prvu loptu svidjela pesma? Pa da, da, pa nju meni poslao demo, ne kao ja radim u pesmu, nego ja imam nešto, evo ti, ono, vidi, zezaj se, kukavno. Rekao mi nemam vremena, evo ti završi. Taj demo je bio star, tipa 2-3 godine u tom trenutku. I on je čekao ono pravi moment da se to nekako iskoristi potencijal. This guy. Kako? A čekaj, ne, čekaj pupoljak koji će da procveta u toj pesmi. Eto. Ti si taj pupuljak kod cveta, to ti sad rozi pupuljak. Da, frajk. Ovo je sa ženske strane, ovo je sa ženske strane, on bi drugačije to prokomentarisao. Susramlje. Susramlje.
Da, koja je omiljena reč, tako da volite koristiti u slengu i slično. Ne verujem da su srpni baš, ali ona neka interesantna. Imam mnogo, ja imam baš mnogo internih fora i te ono, glupe neke izjave. Ja sve što imam, to je neprikladno za televiziju. Tako da... Možemo da bipujemo. To je neprikladno. Kako koristim reč neprikladno. Da, neprikladno je reč. Aprijatno. Aprijatno. Ne, ako produkcija ima bipove, podelit ćemo reči, ali... Ako ima cenzuru. Reći ćemo on kaže. Kaže, nema dovoljno bipova, kaže reči. Dobro, ima samo... Šta, imate tri po satu, kao po terminu ima tri bipova da se iskoristi. Ne, možeš, Dante je već iskoristio, nije ni shvatio za sve. Mi smo ga već bipovali tri puta. Pričao je nešto moja karijera, mi bip, bip. Ja krenuo album, bip. Dužan je tri bipa, znaš već. A nije pić. Vratit ću i sljedeći put, ali... Sleng. Sleng, koristi je dosta... Znamo sad, to je poznat, mislim, dosta se i u pesmama da koristi kao... Da. Tako, dosta... Ne, neko, ja koristim dosta slenga, ja... Juče sam napisao nešto šatro. Jel koristiš šator kao u normalnom govoru? Da. Ali mislim da šator je sada više postalo retro. Jeste, šator je retro. Ali nekad ga iz fore vratiš i upozoruješ si, bože, šta su ljudi pričali pre, i onda si kreneš to da pričaš. Ne znam ti se desi to... Tako, meni to krenulo kad je desingerica krenula priča Bajev. Da, i meni se to desilo. Bajo moj, sam ja. Bajo. I onda od... Nervira me, sad priča, onda se nakon pričam bajo neko vreme i mora sam da se... Resetuješ. Ranije je bilo, sećam, meni je to bilo nepodnošljivo, iskreno. Brapo... Taj moment... Bratice, da. Ali brapo je to išto skoro, to je bilo, to je ovaj Tevraloko, onaj... Nišlija, onaj s juga, on je to prve. Nešto je bilo gore, pre toga. Brapinjo, moj brapinjo. 2015. je bilo, je tako nešto, dok sam ja igrao futbol, svi su govorili baka. Jesi baki... Baki. Dobro, brate, to je i dalje u nekim delovima Zemuna aktuelno. Brate. Brate, možemo sam brati. Ne. Ne, savršeno je bilo ovo. Ovo je bilo sjajno. Ali ti znaš, neću da ponavljam ovo što je rekao. Ne, pa bilo je odlično, bilo je sjajno. Da ne bude susam. Bak je baš kratinski. Da, ne, baka. Baka. Ja sam moj bak. Brapo mi je to, brapinjo mi je to, brapinjo moj, ali da ga onako za mene. To mi je onako neko. Ne, brapinjo je... To je to, pa. To je, brate, posljednje... Ja sam skapirao da toliko često govorim tebra, da nekad na kraju rečenice ga skratim i ne kažem tebra, nego samo te. Te. Da, ali kažem tipa, ne znam, pričam neku priču, ma jes, tako sam ja bio te. Te. Ali mnogo ga brzo kažem tebra da zvuči kao te. Ma jes, bre. Brati je. Ne kažem brati, nego... A jeste, bre, on tako koji je bio na nastupu, bre. A jeste. Što se tiče pisanja tekstova, jako obojica volimo da budemo, kao što kaže, čisti i da se potrebimo za tekstove, tako da sav sleng i sve glupe, nezdrave reči koje koristimo... Moram da potrošim u dnevnom razgovoru da bismo tekstove pisali. Da. Tekstovi su druga stvar. Opci, ja se izvinjam. Ja bih iz režije da smo došli do kraja. Nekako smo stigli do kraja, ne znam ni sam, protule vreme sam odvojicom, najstavljeni, bilo mi je sjajno. Već. Da. Ja sam mislila, brada, šta ću vam da pričam, ono, pola sata. Vidi, ako treba da radim sledeće sezone, radit ću samo da vas opet ugostim, da možemo opet da pričam. Možete da nam spremate nešto u kuhinji ako želite sledeće sezone? Da, može. E, odlično. Tako ćemo da završimo današnje druženje. Mi ćemo da jedan. Nadam da ćemo opet da se sretemo ovde u studiju. Hvala, momci, stvarno, sjajni ste. Hvala vam. Nije nam bilo susramljivo, nadam se ni vama. Vidimo se sledeće. Sutra se vidimo, koleginicu, kad god vidite, pozdravite puno, želim sve najlepše.